hoću da kažem da je meni uvek posebno drago kada mladim ljudima omogućavamo da dođu do svog cilja, to je da počnu da rade. I ja vam želim puno sreće u tome. Ono što je veoma bitno, da posle ovog programa više od 60% ljudi nastave kod poslodavca da zasnuje radni odnos bilo na određeno, a najbolje bi bilo i na neodređeno. Ja želim da tako bude i sa vama i da to bude put ka realizaciji vašeg cilja što se tiče rešavanja problema zaposlenosti, ali vam želim i da zasnujete porodice one ko nije i da ostanete u gradu, kao što je direktorka rekla, mi mislimo da ste vi budućnost Pirota i da treba da imate svoju šansu u ovom gradu. Čisto radi medija ću pomenuti još neke projekte, kao što ste čuli u 2015. i ovaj program podrške stručnom osposobljavanju mladih svršenih učenika i studenta na snazi. Negde preko 280 korisnika imamo do sada i 76 miliona dinara je samo za ovu meru izdvojio grad Pirot. Ako želimo da sumiramo i druge mere, a ima ih, hvala Bogu, dosta, i svi koji žele da koriste tu meru, te mere su dobrodošli, onda možemo da kažemo da u toku 2024. godine će 111 lica koristiti naše mere, da je ukupan broj lica koji koristi ove mere od 2015. do ove godine 1141 i da smo u ovom periodu izdvojili 180 miliona dinara samo iz našeg budžeta. A kao što ste čuli direktorku, naravno ta sredstva se ugrožuju sa novcem koji se izdvoje iz republičkog budžeta. Sve u svemu mislim da ima dosta šansi u Pirotu, kad neko kaže nema posla ili nema šanse, očigledno nije dovoljno informisan ili nije dovoljno uporan ili ne dođe do rešenja svojom upornošću. Vama želim sreću i da se dokažete kod svojih poslodavaca da oni insistiraju da vi ostanete dalje da radite, naravno, ukoliko ste vi zadovoljni svojim radnim mestom.